dobrodošli u novi Kalipidić, Kalipčić. Danas smo na parkingu ovdje, čekamo onu prvu poruku zvanično. Tu se družimo, ima par kolega i drugara iz mog mesta i iz mesta odakle mi je firma. Tako da oni jedno spremaju doručak i idemo vidimo šta spremaju. Nema zajbancije, gledaj što radi u boks, dobar je. Već smo u boksu kuvali. Sunce skroz. Sedi, ne snima. Otvorde, more, pokažde šta se tu spremio. A ovo ćemo za ručak. Pasulj Tetovac, Medelin Leskovac. Inače nam tata pripričuje. Šumenko, glavni kuvar. Pa posle dobrog doručka slijedi dobra kafa. Dobra kafa. Svi nam se raziđoše, ostali smo samo nas dvojica. Pri kraju. E, možda su daš. Malo prega smijel. Evo, ovo je finalno, a mi završili klopu, je li? Kao što smo se setili da snijemo. Gasi. Ne gasi. Te sad sklopu. Nedelja. I gledaj koliko se čeka. Skoro 74 sata i upravo poruka stiže. Nemti poruku i tursku. Evo. 22 časa i 12 minuta. 2. jun. Eto, a kad sam ušao, 19.54, je li ima datum ono? Aha. Četvrtak, 30. maj. A sad je 2. jun, 22.42. Ovo je samo da čovjek po pizdi. Inače 21-25 je po našem, 22-25 je po njihovom. Strašno, majke mi, baš strašno. Ode voki polako da prelazi. Javimo da krećemo već jedno, znači će biti zajebano da mi se izvući. Dobro, izvukao sam, sad će evo kolika će gužva da bude. Zatvorim šiber da ne upija. Da li će biti gužva za ulazak tamo u peđu? A u ljudi moji, kako ostave na sredini kamione. Strašno. Turci, doterali do same vamo kapije,
postavili da kad im stigne odmah da izleću, da ne, kada im ne vata gužo. I sad ja treba da čekam, da obilazim pored njih. Dobro je, zla nije toliko strašno. Sad ćemo da imamo. Će da naplati ovaj, a 3 dana, 4, koliko sam jedno, 600 lira sigurno. Koliko? 600 finiš. 400? Nema. 200? Ha, ha. 50. 50, dogovoreno. Ćao, brate. Račun? 900. A ti onda vrati meni 400. 800. A? 800. Aha, dam ti 800. Treba mi daš račun. Ne da račun. Sad idemo desno. Marijanović tras. Taman ja dolazim da me on pusti ispred njega. Tako pada. Scania crvena. Evo ga, druga poruka se čekala 13 sati i 20 minuta. Znači sad je 11:05, 6. Konačno stiže druga poruka. Evo, sinoć 22:37, dobro, ovo je po turskom 12:04. Go to exit. Naravno gužo. Hvala Bogu, konačno dođe na red. E, na šta? Do pizdio. Sad vremena sam putovao od ovde do prve kućice izlaza. Carine. Hey. Nije mi uspelo. 12 godina.
11.26. Ljudi, braćo moja, Volki sipao gorivo i prošao sad malo naprijed i čeka u koloni i uzeo Ninja Turtles. Pizza, ajmo pizza. Ja nisam neki bio ljubitelj, mislim nije nisam bio neki, nego nisam neki ljubitelj pice. Ali bolje i pizza nego oni njihovi sendviči. Ja nećemo da izderamo. A nećete vjerovati, napolju 40 stepeni, 40 stepeni prokuva moza. Prošli put sam jeo ja picu, ja i kolega Darko. I onako, gledala mi je zadovoljavajuće, simpatično. Op, krete komoru, čekaj da mrdnemo malo. Ninja Turtles. Ninja Kornjača. Ljudi, braćo, džabe sam se vraćao, voljda nije ovaj ljudi kečak. Kepač, kepač. Pa imam osjećaj da ću se zamažem. Samo tako. E sad, moja greška, otvorio se, napravio se kafu. Ali kafu moramo odložiti. I da se načne, na primjer, nećemo ice tea. Da se načne Fanta. O Bože, o Bože. Sve kažu posle, gledaj ga. Živi kao kralj. To što Boki od četvrtka čeka danas ponedeljak. Jebo picu. Nisam voleo nikad picu. Ali šta ćeš? Situacija je takva sad da je pica odlična. E, zaboravio sam da vam kažem, možda par dana neće biti videa. Editor Boža treba da postane tata svakog momenta. Treba žena da mu se porodi. Pa nema smisla, moramo dati Boži porodiljsko, barem jedno 3-4-5 dana dok se otrezne. Informativno da se zna, da nije do mene. Ali vidjet ćemo još. Možda se desi da bude u mogućnosti. Nije loša pizza, mogu vam reći.
čuo da nije ove klime u kamionu, bajo, mozak bi potpuno. Uglavnom, pizza zadovoljavajuća. Ko nije znao, a radi ovdje u destinaciju, ovdje na pumpi gdje se toči gorivo, ima prodavnica i u prodavnici ima pizza. E, koliko je para, ne znam. Još sam uzeo svašta nešto pa sam platio karticu. Znači da nije ove klime, a ne bi znao šta ću. 39 stepeni, a loše su, loše su. Da. Ostalo samo jedno parče. Nema ništa. Loše se jelo. Eto, da mi da volim pizzu te. Znači, nisam ljubitelj, a pojao ostalo jedno parče. A da sam ljubitelj, onda znajte koliko sam bio gladan. I konačno dolazim ovdje. Posljednja kućica, turska. Kao što sam pričao jedno 1000 puta, pa aj opet. Oni definitivno, znači ako pokažu ovako u redu je, a mogu i da vrate, imaju pravo da vrate, ako ja nisam čuo i to, da se vratim na onaj rengen ili kako ga oni zovu, X-ray. Tako da nećemo da dozivamo tu lošu sudbinu. A kako sam ukapirao, Bugari izlaze za i Bugari ovaj loši rad. Nemam pojma. Sad gledam vamo. S desne strane ide do hladnjače i hladnjača nailazi i njega nešto zaustavlja. Uzem mu dokumenta, nešto mu priča. A šta se dešava, nema pojma. Kamion poljski. Neki problem ima izgleda, definitivno. E, sad ćemo imamo šta kaže meni. Pokazao mi je da tera. I zvanično je izašao iz Turkiš. Konačno i ja da dođem red na vagu, a sad će i smena. Nadam se da se neće smenjivati dok ja ne pređem vagu. Još mi to treba. Ajde još malo napred si iđi s vage, što si takav čovjek? Malo prestavio kamion ispred njega i otišao i sad on ne razume. Dobro je. Pali zeleno. Ajde zeleno. Ajde, to lutko. Carine, ovo je čan lutko, ne znam da li je carinik ili carinica.
napred, sakrili smo ladovima. Balkanski čovjek. A. Ode ideš u Srbiju, u Crna Gora? Za Srbiju, za Srbiju. U Srbiju, a? Tu nema ništa. Nema ništa. Što voziš? Traktore, traktore. Tako je, brate. Šiš kontrola završio li? Nije završio. Nije, nije još. Začekaj samo za šiša ti odlaziš. Hvala puno, vidimo se, ajde. Ajde. Ima li vrućine? A? Ima li vrućine? Pakao. Ha? Uđe u kabinu kao da pregleda, uze 1 euro i ode. No. Hvala. Jao, gužve, bože, gužve. Sad vamo na carinu, nije normalno. Deš ti? A deć? Kud pošao? Ma to voli da se gura. Čovjek poprečio, ni tamo ni vano. Gdje ćeš jebem ti mater, još udariš u mene. Sačuvaj Bože. Gdje ti u ludaka. Gdje u traku da vatam, vatam ovdje za njega i jebića. Ljudi, vraćao, džambe sam se vraćao.
ova zadnja kućica i... I čao, čao. Da uletim ja. To je da izletim iz granice prve smene. Konačno dolazim i ja na red. Još jedan kamion pa ja. Zabole me za gušu. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipića, klipčića. Ovo potraja dugo, u četvrtka, danas je ponedjeljak. Mi se vidimo već u narednom klipiću, klipčiću. Evo ga Ukrajinac. Šta će. Vidimo se već u narednom. Samo šta će biti naredni, nema pojma. Uglavnom će se vidimo. Za to vreme mi ostanite dobri, vedri, nasmejani. Naravno, lajkujte, šerujte, udarite subscribe. I šta da vam kažem? Pozdrav!